Sećam se kad smo doneli prvog sina iz porodilišta pre 11 godina. Gledam onu bebu, on kreće da plače, stoji bivši muž pored mene, ja ću uteći, menjam onu pelenu, on mi kaže, pa kaži mu nešto. Ja tek posle shvatim, to je moja biznis logika. Sad ću ja da pokažem koliko sam ja cool i beba će iz moje sigurnosti da skonta da je sve pod kontrolom, nije ništa strašno. Gospode, kakva budala. Mama to rešava, mama pukla s mozgom. Prvi put u životu drži bebu i to svoju s 29 godina. Ako si navikla da ti je sve u školi i na poslu išlo odlično, da si jako kompetentna u svemu što radiš, majčinstvo će te na jedan poseban način slomiti. Imaćeš osjećaj da si totalno nekompetentna, da pojma nema šta radiš. Možeš da upadneš u tu zamku da misliš da ti nisi baš stvorena za ovo. Ali to je stvarno zamka, ne veruj ti mislima. Problemi koji ti dolaze nisu nešto što se prevazilazi kroz ogroman trud, napinjanje, kampanjsko učenje. Potrebno je da uključiš svoju intuiciju i srce, a mozak malo da isključiš. Nije čudno da u trudnoći i posle porođaja imamo tu neku maglu, ne možemo da se setimo ničega, ko da nam mozak ne radi. A možda je to baš zato da bismo bile prisutne i naučile da malo više verujemo svom srcu, Bogu, da grlimo muža, da nam on pruži sigurnost, da znamo da mi to možemo, pa ćemo rasti kao majke baš kao što rastu i naše deca. Ako želiš više da uživaš u toj magiji majčinstva, zaprati me.